Nadice, kako ti se sviđaju učesnici zadruge? Super. Jel imaš već neke svoje favorite? Pa imam dosta sad mi ovaj, volim Dalilu, volim Čekaj Dalilu, volim Atoru, svi su mi dragi, svi stvarno gledam. Jel imaš vremena da gledaš zadrugu? Kad god imam vremena gledam, pomno, prati, majke. Dobro, ne moraš sad da zna, ovaj, kad je baš ovaj, zadrugovizija, baš odmah volim njih da gledam. Prvi put si u žiriju. Nisi prvi put, ali ove sezone hoće ti biti teško sad da oceniš, pošto su i novi učesnici, a odlično se pokazali. Kako to da, sad sam ovaj, da bi si ima dala... Najveće, jel tako? A vidim sad da ne može, sad sam gledala, ne može najveće. Svima bi dala bi, eto, Dalili, da. Dala bi Matroj, dala bi ovaj, tak se kaže, dobro, Filip, ko je sve bio, Tek četiri, bit će. Pa dobro, peva Mića, čuvak zapeva moju pesmu. Tači, jao, kako li će to biti? Mića, čekaj, idemo dalje, ba, ovoga, pomozi mi ovog. Svi učestvuju, a reci mi, Januša, Nadice, da. Kad ideš opet u Milano? Miki, čula sam da imaš mnogo poziva i za nastupe, za koncerte po Italiji, kad opet? Znaš šta, ovaj, drago mi je da mi stvarno, ne sad pričamo. A pa ti sve sam zavrkev je Ibrahimović futbalac? Svesna sam da je najbolji, za mene najbolji. Jel ti znaš da je on jednom izjavio ono što i naveo neko jako ime futbalsko, ono što on uradi s loptom, ja ću da uradim s pomorandžom. U prevodu magija. Jeste, opasan je dečko, sam ima tu neku magiju, za mene, kao on meni kao Bog, kao Isus, on tako deluje. On tako deluje smirujuće, tako deluje očarate čovek, ovaj, kad išao prema meni kroz salu, sad dok sam ja počela da pevam to pesme, sam bila iznenađenje. Ovaj, kad išao prema meni, to ja sam, kao da sam videla Isusa, iskreno, kažem majke mi. Ima tako neku harizmu, ja ne znam da neki futbaler ima takvu harizmu. Da li misliš da je to zbog toga što je on Balkanac i plus je imao i u detinstvu i težak život, a sada je uspešan futbaler? Odmah da ti kažem, neću da te persiram, da je supruga Helena rekla on je Balkanac. Mi sam nešto pitala, a kaže ništa ne mogu da utičem, kaže on je pravi Balkanac. Stvarno je tako rekla. Jesi ga naučila nešto na srpskom? A on uči, znam srpski. Znam da zna, ali da si ga ti nešto naučila? Pa tu smo nešto pričali i zahvalim se što sam došla, iznenadio se. Još te priča, ali vrlo specifično, imam specifičan taj glas. Eto kako rekao, hvala što si došla, hvala što si došla. Baš tako boju glase. Koliko puta si pevala tvoju pesmu jutro? Pevala sam dva puta, tamo je bio ipak neki ovaj program tako da ti kažem. Znači, pevala sam kad je naišao, kad je to bilo iznenađenje. Jesu svi znali tvoju pesmu kada si zapevala? Da, su pevali. Pa eno, imam sve sada, imam dosta slika, fotografija, imam dosta snimaka koje nisam još nije nigde prikazana, nigde emitovano. Tako da ću to ovih dana da uradim, imam tamo baš sa cijela porodica kad seče tortu, da tražim nož. I ovaj, to je baš specifične ove fotografije. Poznam sve to da si ti zadovoljna svojom karijerom, ali ovaj, da li ti nekako imponuje što sada futbalski svet, popularni futbalski svet peva tvoju pesmu? Svaka ti čast, znači, svi su čuli, znači, koliko je futbal ja, koliko je moćan futbal, znači, cijela Evropa pa i svet. Ozbiljno vam kažem, tako da me zovu sa svih strana. Iz Amerike, iz Portugalije, ne znamo dakle sve me nisu zvali, vidim, imam propuštene sve pozive, ali inače svi pevaju pesmu, znači saznali su bar koliko on ima, skoro 50 miliona ima pratilaca, znači tako da sam, svi su čuli pesmu jutro je i hvala mu da Bog da žive 100 godina.